Ćao, ja sam Rale, dobrodošli u moju kuhinju i danas kuvam đuveč sa spanaćem. Potpuno posna varijanta, ovo gore je biljna pavlaka i pratite ovaj video i da vidite kako se to vrlo jednostavno i lako pravi. Dakle, idemo na posao. Danas pravim jedan babski recept. U stvari, to je recept koji se sećam da je moja baka pravila, posle pravila moja majka, a iz jedne je kupusare, pitaj Boga od kad. Mise place imam nekih 300 grama spanaća, evo jedno parče praziluka sam našao u frižideru, jednu papriku sam isto tako našao u frižideru, to će biti sasvim dovoljno, krompir seckan na kockice, paradajz pastu, jednu šoljicu opranog pirinča, znači običan pirinč, samo ga operite, so, peršunov list, aleva paprika, biber. I od toga ćemo napraviti fini đuveč sa spanaćem. Spanać sam naravno prethodno oprao i idemo odmah na posao. Treba će nam tiganj. I da vidimo sad kojom mukom ću da mučim praziluk. Dakle, kao što rekoh, potpuno babski recept. Ja ga pamtim. Inače, jelo je potpuno posno. U njemu sem ulja nema nikakve druge masnoće, nema ničega životinjskog porekla, tako da pošto ovo snimamo u vreme kad je već počeo božićni post, da isečemo papriku. Dobro je došla sad za ovo pravljenje, tako da imamo i jednu, i to će dati lepo i svoju boju, pošto je fino crvena. Biće veselo u svakom slučaju. Inače, pošto sam pronašao konačno sve kupusare, najverovatnije da ću u nekoj budućnosti imati dosta recepata koji su baš prastari. Našao sam čak i jedan kuvar, kaže ratni kuvar za domaćice, inače je izdat 1919. godine, Svetozar F. Ognjanović ga je izdao u Ujvideku, tadašnjem, odnosno Novom Sadu, i jako lepih recepata ima u tom ratnom kuvaru, kako da pripremite teleću glavu, kako da pripremite jagnjetinu, kako da pripremite... Koji bre ratni kuvar sa jagnjetinom, ljudi. Ali dobro, vidi. Pravit ćemo mi sve i svašta. Dakle, ide malo ulja. Evo, ulje nam se zagrejalo. Dakle, prvo prodinstamo luk, u ovom slučaju praziluk. Njemu ne treba mnogo vremena i povedite računa da vam ne izgori. Lukac lepo miriše. Ide malo soli da mu izvuče vodu. Malo samo bibera. I sad je vreme da se ubaci i paprika i da se ubaci pirinač. Malo ćemo ovo da promeškoljimo. Ide paprika. Paprika, praziluk odradili svoje, ide spanać. Oni koji su ranije već imali dodirnih tačaka sa spanaćem,
znaju da ovolika količina spanaća ne znači ništa, to će vrlo brzo da se skupi. Posolimo malo spanać, da pobiberim još malo spanać. I kratko dunstujemo, pa ćemo dodati krompir i pirinač. Na kraju ide paradajz i malo peršuna. I sad ovo ovako teramo dok malo ne splasne spanać. Kad budemo sve ovo završili, tepsija, rerna, pola sata, tako, pratit ćemo razvoj situacije. Nezgodno je jako nekad govoriti vreme koliko nekome treba za nešto u rerni. Jer recimo moja rerna koja je, kaži, relativno nova, gruvaju grejači još uvek, sve je to okej. Prethodna rerna koju sam imao, koja je bila stara 30 godina, brate mili, ko visoka peć u Smederevu, 7 dana je treba da se zagreje. I onda 200 stepeni u njoj, nije isto što i 200 stepeni u ovoj, tako da pratite razvoj situacije, pa ako treba dajte gas, ako treba smanjite gas i to je to. Ali ugrubo, eto, kažemo, ovo će ići na pola sata u rernu na nekih 150-160 stepeni. Nema mesa, tako da će ovo sve, a i već je ovo napola gotovo. Evo, od one šume paradajza, ovoga spanaća, šta se napravilo. Splasnuo i to je to. Sad ćemo lepo dodati krompir. Malo soli za krompir. Krompir je već krenuo da radi svoj posao. Ide pirinač i sad kad smo dodali pirinač, morat ćemo da dodamo i vode. Imam ovde spremnu vodu, ali prvo da ga ja malo pržnem sa svim ovim. I sad je pravi trenutak da se doda i aleva paprika, još bibera i peršun, peršunov list. Malo posle ćemo dodati i paradajz. Ovo bi trebalo da bude dosta. Evo ove neke grudvice. Evo ga, tamo. To je to. Još malo bibera. Ma nek ima, bre, bibera, nije ovo ratna kujna. Peršunova lista. I još malo ću promešati, a onda ide voda i posle toga ide rerna. Tu nam je vreme već za vodu. Ne mnogo, ali dovoljno da pirinač popije i ide paradajz pasta. Otprilike jedna kašika tu, supena kašika. Ovo nam je gotovo. Sad to ide u tepsiju i dok to sve ide
u tepsiju i u rernu. Prijavite se na kanal. Kliknite na ono zvonce, palac na gore. Ako vam se naravno dopadaju ovakvi recepti. I zvonce će vam reći kad meni opet padne na pamet da nešto kuvam. Like će meni značiti da vam se dopalo. Komentarišite i napišite u komentarima i odakle ste i šta vam se dopalo, šta vam se nije dopalo. I to je to. Vidimo se za pola sata kad ovo bude bilo gotovo. Krpa. Tadam! Seci. Gotovo. Nema mesa, posno, fenomenalno miriše. I sad ide onaj najteži deo zbog koga u stvari volim da radim ovo što radim. A to je što to sad mora da se proba. Ja ću se žrtvovati za vaše dobro i za svačije dobro da to probam. Što će mi jako teško pasti. I eto, videli ste u principu nikakva komplikacija, vrlo jednostavno, zgodno, posno. Možete da pravite kad hoćete. Ovdje imam malo biljne pavlake koju ću staviti odozgora. Ovako. Ajmo i ovaj komadić ovdje da častimo sa malo pavlake. I to je to. I sad naravno da ću uhtati i puhtati. Ali jako dobro. Jako lepo, jako ukusno. Ništa ne preovladava, sve je uravnoteženo. Pravi, fini đuveč, ali u potpuno posnoj varijanti. Ništa mu ne fali i ukoliko vam se dopao recept, već sam vas zamolio, prijavite se na kanal, kliknite palac na gore, zvonce kad meni opet padne na pamet da nešto kuvam i prijatno vam bilo!